Ove godine je po drugi put karavan radosti i prijateljstva sportskih igara mladih Srbije Dunav osiguranje stigao je u Soko Banju i mi smo negde ponosni. Prošle godine, kao što ste imali priliku da vidite, s obzirom da ste se takođe družili sa nama, naišli smo zaista na veliko interesovanje mališana koji su zavoleli igre. Sada je već to mnogo masovnije i negde smo ponosni. Zajedno sa predstavnicima lokalne samouprave i sa našim partnerima i pre svega sa našim koordinatorom ovde za Soko Banju, uspeli smo da napravimo još bolju sportsku priču i negde taj utisak igre sa zakon, s obzirom da je to naš slogan, približimo deci i deca zaista ušivaju kako ovde u Soko Banji, tako na teritoriji čitave Srbije i naravno Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Imajući u vidu da mi zajednički radimo na ovom projektu, pre svega poenta je da pobedi drugarstvo i mi smo i prošle godine u tome uspeli u Soko Banji, a sigurna sam da će ove godine biti još lepše.